Ljudi moji koji gledaju pretprošli video zna da sam nešto spomenuo, a to je da će faktički taj video da se nastavi na jedan jako jako brutalan sljedeći video, to je logično ovaj što vi sad gledate. Tako da, šta se dešava? Dešava se da ovdje imamo chest, logično, nemoj što ne sra da je chest, ja mislio nešto treće. E sad, kada ja otvorim ovaj chest, ovdje vidimo neke iteme koje ste već vidjeli u tom videu. Znači u pretprošlom videu, tačno mislim na onaj video gdje sam sve postavio manji i manji iz minute u minutu, kogod nije pogledao taj video neka pogleda, ali isto tako vidimo i neke ovdje alate, znači ova dva nova alata, vidimo šta oni rade, samo polako, znači jel se žurite negdje, ne žurite, pa onda šta je problem? Pored tog, braćo moja, vidimo i tu dva dijamantska bloka, zašto? Zato što ja imam prosto želju da uđem u jedan dijamantski blok, da vidimo, mislim, znam ja šta će tu da bude, razumijem. Ali ne vezi, gdje prvo da ja vam pokažem na koji princip ovo ovdje funkcioniše. Znači, da li ste spremni? Prvu stvar koju ja moram da uradim jeste logično da se smanjim. E onda, kad sam postao ovoliko mal, razumiješ, znači vidme po razmojku glista, ma kakva glista, glista je premija za mene, onda mogu da uzmem ovaj alat u ruke i mogu bukvalno, znači ja ne znam kako bi ovo nazvao, da li je ovo ko lopatica neka minijaturna, ne bi baš rekao da je ovo kao lopatica, razumiješ, prije bi ja ovo nazvao možda nekim magičnim štapićem, dijamantski magični štapić, ili štap, kako god. E, gledaj sad, je spreman po razmoju, ono momenta, ja kada pritisnem lijevi klik, gledajte ovo, ljudi, halo, jel vi vidite šta ja radim? Znači, faktički ja sad kopam blok travi burazeru. Nije zezancija nikakva i kao što vidite dobijam minijaturne blokove. Sad koliko vi to možete da primijete, ne znam baš, ali evo odavde se vidi. Onog momenta ja kada pritisnem shift, znači on se samo pretvori na trenutak ovako vizualno kao normalni Minecraft blok, međutim ovo nije normalni Minecraft blok, znači samo polako, čak mogu da sa ovim blokom pravim svoju kuću. To će da bude jako jako zanimljivo. Zašto? Zato što imam u planu da napravim svoju minijaturnu dijamantsku kuću. Sad se vi pitate, Šone, da li je to sve? Pa halo, nije to sve. Burazeru, ja bukvalno sa ovim štapićem mogu u jednom bloku travi da napravim svoju, ajde da kažemo, tajnu bazu. Znači, mogu ovako nekako da se ukopam. Gledajte ovo, bukvalno, znači idemo dodol skroz. Mislim, neću baš dodol skroz, ali ono, čisto da vidite na koji fazon ovo funkcioniše. I kao što vidite, znači tu sam, mislim, ono, čini se da sam duboko otišao, međutim onog momenta kada ja, znači, promijenim mod ovog magičnog štapića, znači, pogledajte sad ovo, ljudi, jel vi vidite sad kako ja kopam? Morate da priznate, znači, da ovako nešto niste vidjeli. Znači, ja bukvalno mogu da mijenjam modove kopanja sa ovom ovdje lopatom. Ovako bi realno čovjek rekao da je ovo nešto povelika rupa, razumiješ, znači stvarno, ali kada se vratim u normalnu visinu, znači paste ovo na šta liči, samo sam iskoristio jedan blok trave, a napravio sam sve ovo. I da, kiša je počela, baš se pitam otkud. Kad god Šone snima neki video, kiša mora da počne, ali nema problema, pošto sam ja danas Šone Mađioničar, jednom riječju, ja ovo vrijeme mogu da promijenim sad. Pa jesam vam rekao, pa zar ste vi sumljali u Šoneta, brata? Pa normalno da niste, ljudi moji. Znači, pazite sad ovo. Ja sam iskopao ovo što sam iskopao. Međutim, kada otvorim inventor, ja ovdje imam nekoliko stekova, jeli, trave. Pa šta ti je, imalo ovo igdje? Pa nema, pa normalno da nema. E, da li je to sve? Nije to sve. Šta radi ovaj ovdje item? Ajde da se vratim u normalnu, mislim, u ovu minijaturnu, ajmo da kažemo, visinu. I uzet ćemo ovo čudo ovdje da vidimo šta radi. Znači, pazite ovo, ovaj mi blok bukvalno omogućava da na neki način ruši normalno blokove. Koja li je razlika ako kopam sa ovim ili kopam sa ovim? E, pa ima razlike, zato što nikada sa ovim ovdje itemom, ne bi, tačnije ovim kao štapićem ili lopatcom, ne bi mogao da iskopam ovakav jedan blok. Pored ovog svega, znači, ova lopatca ima još nekih modova, znači sad ćemo da vidimo. Opa, gledajte šta je se desilo. Ajde da vidim kakvih još modova imam na ovom čudu. Au, ne seri, vidi ovo, halo,
Halo, Morals! Ljudi moji, jel moguće? Znači, evo, ja sam iz dva klika napravio jednu poveliku pećinu, barem poveliku, dok sam ove ovdje ovakve visine. Ajde da se vratim u normalu, ajoj. Pa ko pogodi tačan broj stekova ovdje trave, svaka mu čast. Ovo nije normalno, znači ovo definitivno nije normalno. E, gledaj, sad ovo vratit ću se ja ovako da bude mali i onda ću da uzmem, ajmo znači ove blokove, znači šta je tu, je takva mi je, kakva mi je situation, znači nemam drugih blokova, barem ne za sad. I pokušat ću sad da napravim neku svoju kuću, znači neku svoju kućicu, znači idemo, gledajte ovo kako izgleda, nekako smiješno. Napravit ću kućicu toliko malu da kad bude normalne visine jedva da ću je primijeti, znači gledajte ovako, ovdje mogu kao dupla vrata nekada napravim, znači ovdje će kao da budu vrata, dobro. Onda ovdje sa strane idu normalno zidovi i još jedna dobra stvar jeste ta što ja mogu da rušim sad rukom. Znači mogu da rušim rukom ovako ove blokove. Što mi se iskreno previše sviđa, ali to neću sad da radim. Znači idemo lagano ovako nešto da gradimo. Znači vidi, jesam sto majke zaglavio blok, pa je li moguće ovo? Ovo ovdje mi je ulaz, ovdje ću da ostavim kao mjesto za prozore, logično. Onda ću nekako ovako da se popnem, a joj ljudi moji, šta je ovo rupa u mojoj kući, pa ne može to tako biti nikako. I da li bi već mogu možda krov da počnem, ne, rano je još one za krova. Ma ovako ću ja nešto da napravim, i jako mi je čudno sve ovo, tako da nemojte mi ni slučajno zamjeriti ukoliko mi ova kućica prva ispadne malo lošija, ali meni se već ovo sviđa, znači ma šta je loše, još mi samo krov fali i to je to. Ma fali meni ovdje svašta nešto, ja ne mogu da uđem u kuću, pa jel moguće ovo da sam ofulo, bolam, pa čekaj, moram, znači bratu za još jedan blok otić gore u vis. E, ovo je gotovo, sad šta mi je ostalo? Ostalo je na meni da ja testiram da li ja uopšte mogu da uđem u ovu kućicu i mogu, to je to, pum, pogodak, ajmo dalje, znači moram još samo krov neki da napravim, međutim, ima jedna mana, znači to sam upravo provalio, a ta mana jeste što ja ne mogu da shiftam na ovim blokovima, znači evo, pa držim shift, idem unazad i prosto padam. Znači shift ne reaguje, bože moj, šta je tu ja, ajmo dalje, znači idemo, penjem se nekako gore i moram da improvizujem nekako i krov neki. Jes da neće možda ličit ni na šta, ali nema veze, ništa se vi ne skirajte, pa šta ti je, pa nemojte ni sumnjati u šonadna brata, znači to je to, ajde još jedan blok, to je to, ljudi, ja sam svoju kućicu prvu završio, znači da vidimo ocjena od 1 do 10 dole u komentarima, ja bih rekao čista jedinica, 10-ka, brate moj. Interesuje me sad kako li ova moja kućica izgleda iz normalne perspektive, pomogu vam reći da je dobra, joj, i zamisli čovječe, kako bi ja mogu selence da napravim od ovog, bez zezanja. Ljudi, zamislite ovako neko minijaturno selence, pa to bilo sjajno, još kad bi našao neke minijaturne villagere, pa to ne bi bilo nikako bolje, znači tačnije ne bi moglo biti bolje. Sad uzimam ovaj dijamantski blok i postavljam ga ovdje, idemo sad ponovo da se smanjimo i da uđemo konačno u ovo čudo, znači da li ste spremni, ukoliko jeste lajkujte video, ukoliko niste opet lajkujte video, jer ja krećem da kopam kroz dijamant blok. Znači, ajmo ovako, okej, već se nešto dešava, znači pogledajte ovo, ljudi moji, dobro, ajmo da izađemo nekako na drugu stranu, da li to mogu i kako, ja mislim da mogu. Pa normalno da mogu, joj šone, budaletno, jedna, okej, šta je ovo, jao, ovdje je dole već blok trave, to sam malo zeznuo, koliko, jao, ono što mi se sviđa, jeste to što ja ne dobijam one obične dijamante, nego dobijam bukvalno ovaj kao pune blokove. Šta iskopaš, to i dobiješ, ako se pitate kako sam ovo uradio,
Pa promijenio sam, znači, ovaj mod ovog čuda i napravio sam ovo što sam napravio. Ajde da se vratim u normalnu visinu. Pazite ovo. Ne da izgleda brutalno, nego nemam riječi. Još nešto, znači, pazite. Nema laži, nema prevare. Sve su ovo dijamantski blokovi. Znači, gledajte, kada pristim shift, bukvalno možete da vidite sve šta je i kako je. Tako da, ljudi moji, ne znam šta više da vam kažem. Da li da možda probam da uđem u ovaj chest? Ja mislim da bi i to mogu. Realno, da vidimo, možda će ispada. I jao, ne. Jesam ja to suzio čest? Čekaj, da vidimo. Izgleda da ne mogu, ne seri. Pa ovo nije moguće. Sad sam se razočarao. Znači, razočarao sam se, jesam, ali malo sutra. Halo, pišite mi dole u komentarima u koji sljedeći blog da uđem. Znači, što se Minecrafta tiče, obavezno tipa mogao bi da uđem u Bedrock. Ja mislim da bi to bilo jako, jako zanimljivo. Tako da, ljudi moji, ja ću ovdje sad da stanem. Vi, ukoliko ste uživali, ostavite taj like, ostavite taj subscribe i to je to. Veliki pozdrav Šanta, vidimo se i čujemo uskoro. Boy.